Sve osnovne škole u Pirotu dobile su 12. augusta od Ministarstva prosvete stručno uputstvo o organizovanju nastave u novoj školskoj godini. U osnovnoj školi Dušan Radović tim povodom već je održana sednica nastavničkog veća i sprovedena anketa kod roditelja, pri čemu se velika većina izjasnila za pohađanje nastave u školi, a ne online nastavu. Od 1. do 4. razreda je ponuđen model ili online ili 4 časa učenici slušaju u prostorijama škole. Mi smo već napravili raspored, to je uglavnom celokupna nastava i skoro svi predmeti će biti zastupljeni u školi. Učenici 1. razreda i onako imaju 19 časova nedeljno, a od 2. do 4. 20 časova, tako da 4 puta 4, 16 časova će biti organizovani u prostorijama škole, s tim što će ostala 3 ili 4 časa učitelji sa učenicima u suprotnoj smeni, kada učenici ne budu u školi, organizovati online. I to su uglavnom časovi izbornih predmeta, građansko, verska, čas odeljenskog starešine. Ako ovaj model bude potvrđen na sednici direktora osnovnih škola u Pirotu i sednici direktora školske uprave Niš, u svim osnovnim školama u Pirotu nastava u prvoj smeni počinjaće u 7:30, a poslednji čas u drugoj smeni završavaće se u 19:30. Časovi su skraćeni na 30 minuta, a primenjivaće se sve naložene bezbednosne mere. Učenici se dele u dve grupe. Grupa najviše može da ima do 15 učenika. Znači, prva grupa će biti od 7:30, ima 4 časa, ima jedan veliki odmor od 15 minuta. Užina takođe se deli uz posebne mere bezbednosti. Nema okupljanja u trpezariji, osim za učenike produženog boravka koji imaju topli obrok. Između grupa je 20 minuta prostora za čišćenje i dezinfekciju. Stari razredi idu popodne samo, a mlađi idu samo prepodne. Takođe i učenici od 5. do 8. razreda se dele u dve grupe, s tim što će oni imati 5 časova u toku dana za razliku od učenika mlađih razreda. Ali takođe je mali broj predmeta koji bi slušali online. Uz aktivnosti oko početka školske godine treba istaći da su u osnovnoj školi Dušan Radović krajem februara uradili elaborat o obrazovanju odraslih, koji je prosleđen Ministarstvu prosvete. To znači da škola traži od ministarstva da se proširi delatnost i na obrazovanje odraslih. To podrazumeva da svi koji nisu završili osnovnu školu, a stari su od 17 godina, mogu, odnosno pružit ćemo im mogućnost sa cele teritorije okruga da pohađaju kod nas i da završe, da imaju osmorazrednu školu. Ako Ministarstvo prosvete odobri ovaj projekat, svi sugrađani koji nemaju završenu osnovnu školu moći će da steknu diplomu u osnovnoj školi Dušan Radović.